Maj mesec muzike koja se tradicionalno održava u maju mesecu, a manifestacija se zvanično otvara večeras u pozorištu Bora Stanković u Vranju. Evo, Dejan se nalazi upravo u kadru iza mene, pa da čujemo Dejane, da li se čujemo i šta ćeš nam reći ovom prilikom? Pozdrav kolegama i svim gledalcima jutarnjeg programa radio televizije Vranje emisije Dan pred nama. Naša mobilna ekipa se nalazi ispred muzičke škole Stevan Mokranjac u Vranju i ovdje smo da najavimo tradicionalnu kulturnu manifestaciju Maj mesec muzike. Manifestacija kojom zapravo počinje i Vranjsko kulturno leto. Već je održano jednu književnu večer, ali Maj mesec muzike je prva kulturna manifestacija koja kalendarski najavljuje leto u gradu. Naša današnja gošća Tanja Bliznakovski, direktorka muzičke škole, i sa njom pričamo o onome što će se dešavati u okviru ovogodišnje manifestacije Maj mesec muzike. Dobar dan, dobro vam došlo. Dobar dan, bolje vas našla. Pozdrav vama i svim vašim slušalcima i gledalcima. Dakle, objavljen je program pred samu manifestaciju i ove godine za ljubitelje kvalitetne muzike. Šta možemo da kažem? Biće svašta koliko vidimo po programu, ali najbolje da to vi objasnite. Da, večeras počinje manifestacija, otvaranje je u 20 sati u sali pozorišta i večeras manifestaciju otvara Novosadski kamerni duvački kvartet. Oni će se predstaviti. Nakon toga u sredu već imamo novi koncert, tu će biti Trio Gentlemen, to su solo pevači iz Skoplja. Oni su jednom već nastupili i bio je jako dobar odziv, tako da se nadamo i da u sredu 10. od 20 sati u sali pozorišta takođe da će biti odličnog koncerta. Potom se nastavljaju koncerti, u petak imamo koncert takođe iz Makedonije, bit će tu flauta, glas i klavir. Taj koncert će biti u sali škole, zatim naredne nedelje imamo još dva koncerta i tako u toku svake nedelje bit će po 2-3 koncerta. Manifestacija se završava kao i svake godine danom škole, to će biti 31. isto u 20 sati, taj koncert će biti u sali pozorišta. Žela bih da istaknem da će se čuti zvuci trube, klarineta, flaute, violine, znači svih onih instrumenata koje imamo ovde u školi, ali će publika biti u prilici da recimo čuje i zvuke oboe, na primer, ili fagota, to su neki instrumenti koji nema kod nas, ali će se večeras recimo čuti. Takođe, jedan od koncerata koji će biti jako interesantan biće koncert horova grada Vranja. Tu će se čuti i gradski hor grada Vranja, kao i hor muzičke škole i baby hor koji je sve priprema naša koleginica Aleksandra Savić. Dakle, svi oni pevački kapaciteti kojima raspolažete bit će predstavljeni na tom koncertu, a znamo da se gradski mešoviti hor, to je najmlađa institucija po vremenu koje priprema za nastup, dakle svi će nastupiti. Da, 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 tako je zamišljen koncert da budu sva tri hora i mislim da će to biti prelep koncert. Možete li nam nešto reći o repertuaru? E, to već ne bih mogla, niti bi bilo onako po protokolu da kažem, zato je zadužena koleginica koja vodi sve te horove, ja jednostavno ne sumnjam da će to da bude baš onako kako treba. Dakle, taj koncert je zakazan za 29. maj, to je pred kraj manifestacije u pozorištu Bora Stanković, dakle, dešavanja su podeljena na koncerte u sali pozorišta i u sali muzičke škole i... Završni koncert će biti u sali Doma vojske. Zbog veličine sale, zbog publike i svega toga, nekako ta sala nam je onako baš pogodna za taj dan škole. O čemu se radi? Kako će se predstaviti škola povodom svog dana? Pa tu ćemo čuti naravno nagrađene učenike koji su ove godine bili jako uspešni kao i godinama unazad. Biće naravno i hor se predstaviti sa par tačaka, biće i nekih tačaka gde će svirati nastavnici škole, tako da ne bih da... da kažem, otkrivam sve kako će izgledati koncert, ali svakako predstavit će se najbolji od najboljih. E, kada već govorimo o nagradama, o takmičenjima, mi pokušavamo da vas ispratimo, ali boga mi, vi ste vredni, učestvujete na takmičenjima i upravo su se vaši učenici vratili sa
još jednim tovarom nagrade, je li tako? Da, jeste. Sad za vikend smo bili u Bačkoj Palanci, tamo je bio Republički festival muzičkih i baletskih škola Srbije i naša škola je osvojila 3 prve i 2 druge nagrade, tako da smo, ono, da kažem, po rangu dobili prvu nagradu što se tiče škola, u rangu broj 1. Dakle, muzička škola Stevan Mokranjac na tom takmičenju je zapravo najbolja škola u Srbiji. Ne, to se još, takmičenje tek još uvek traje cele nedelje, ali po jučerašnjem danu jesmo bili najbolja škola, ali vidjet ćemo kako će se i druge škole predstaviti. Svakako se rangiramo sa prvom nagradom na nivou škole. Odlično, eto razloga da vidimo i nagrađene učenike i nastavnike, odnosno njihove mentore u našem studiju. Biće blagovremeno obavešteni naši gledalci o terminu kada mogu da vide i to. I eto, dakle, da podsjetimo još jednom, večeras otvaranje manifestacije Maj mesec muzike. Da, večeras o 20 sati u sali pozorišta, otvaranje manifestacije, 23. manifestacije Maj mesec muzike. Izvolite, bit će odličan koncert. Naravno, ulaz na sve koncerte je slobodan. Besplatan, da, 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 naravno. I manifestacija se održava pod pokroviteljstvom grada Vranja kao i Ministarstva kulture. Eto, hvala vam, rekli smo sve što je trebalo. Bila je ova Tanja Bliznakovski, direktorka muzičke škole Stevan Mokranjac u Vranju, koja je nosilac programa manifestacije Maj mesec muzike. Pa se vidimo večeras u sali pozorišta, ko ne stigne da prisustvuje, svakako kamere radio televizije Vranje će biti prisutne, pa ćemo imati i kraći i iscrpni izveštaj sa otvaranja, a pratit ćemo i sve koncerte u okviru Maja meseca muzike. Toliko za ovo uključenje iz dvorišta muzičke škole Stevan Mokranjac. Dejane, hvala ti na ovom uključenju. Hvala direktorki muzičke škole Tanji Bliznakovski-Jovanović. Eto, čuli smo, dakle, bogat program u okviru tradicionalne manifestacije Maj mesec muzike. Ukoliko ste ljubitelji klasične muzike, obavezno budite deo ove manifestacije. Zaista ćete uživati. Organizatori su pripremili dosta toga. Eminentna imena iz sveta klasične muzike će biti gosti ove manifestacije. Kao što smo čuli, otvaranje manifestacije Maj mesec muzike večeras u 20 sati u sali pozorišta Bora Stanković u Vranju. Dakle, budite tamo.